Dobrodošli na moj kanal Deko Veca. U današnjem videu ću vam pokazati način na koji ja spremam lazanje. Za pripremu ovog ukusnog jela vam zaista ne treba puno vremena, a ishod je fantastičan. Pa da počnemo. Za bešamel sos nam je potrebno litar i 200 ml mlijeka, 50 g putera, 100 g brašna, kašika maslinovog ulja i 2 kocke sira za mazanje. Ja sam koristila 500 g junećeg i 250 g mešanog mlevenog mesa, 400 g pastirenog paradajza i začine, bit će napisani u opisu videa. Sipamo 3 kašike maslinovog ulja i lagano dinstamo meso. Ja ne stavljam crni luk jer moji dečaci više vole bez luka. Ako želite možete prvo izdinstati luk, a zatim dodati meso. Kad se meso upržilo, dodajemo začine. Na kraju dodajem paradajz sos i ostavljam da se još malo iskrčka. Ovaj nadev ne sme da bude suv, mora biti čorbas jer ja ne kuvam listove za lazanje i zato mora imati malo više tečnosti. Za bešamel sos sipam kašiku maslinovog ulja i 50 g putera. Kad se zagreje, dodajem 100 g brašna, i zatim lagano dodajem mlijeko uz konstantno mešanje. Bilo mi je potrebno litar i 200 ml mlijeka. Dodajem 2 sira za mazanje, soli i malo bibera. Na dno posude sipam pizza sos, ređam listove i onda redom bešamel sos pa nadev sa mesom. U drugom redu sam posle mesa ređala listove kačkavalja. Naređala sam ukupno 5 redova listova i 5 redova bešamela i mesa.
Pokrivam folijom i stavljam u zagrejanu rernu na 200 stepeni. Biće u rerni oko 35 do 40 minuta, u zavisnosti od vaše rerne. Posle 40 minuta stavljam listove kačkavalja i ostavljam u rerni još 7 minuta. Naše lazanje su spremne za posluženje i ukus je fantastičan. Uživajte i donesite ukus Italije u vaš dom. Za ove lazanje sam dobila samo reči hvale i nadam se da će se i vama dopasti. Hvala svima koji me pratite i što mi dajete podršku za dalji rad. Napišite mi komentar, ostavite like, a ja ću se potruditi da vam snimim još divnih ideja. Do sljedećeg videa veliki pozdrav, vaša Deko Veca.